I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa bratom Dabarimom, ljudi. Danas radimo nešto drugačije, brat je live na trolu, kao što možete vidite, očupan i ostalo, cringy chat svi bacaju, ali upali smo proti brata Broxe, došli iz Amerike, tako da Jungler Team Liquida, bacamo jedan full gameplay klipić proti brata, tako da dobrodošli. Cringe as fuck, ali dobro, ovo je, kažem, kao neki isečak sa live streama. Kosica, brate, nikad gora, ali dobro, svi ste u mojoj džungli sada, he. Cringe! Ne, ajmo da stompamo Broxu, ovo će bude dobar klip, bato. CLG Broxa. Dobro, CLG, je prašao? On je bio u Team Liquidu, tako? Sad je prašao CLG, ili nije? Jeste, nije. Ne, jeste, prašao CLG. Da, jebote, da, prašao CLG. Da, malo sam lud, da, prašu CLG, sada je CLG Broxa, bato. Ranije smo ga dobijali često, ranije smo baš imali dobar win rate protiv njega, inače brat je pao u Diamond, nemojte ništa vam pitati, ali tu je i brat Broxa, u Diamond jedan promoci za Master, ja igram protiv Broxa, ali da, ajde, da vidim kako će to da izgleda, kaki će ovo da izgleda. I zato ono, ljudi, klasika, Ako izgubimo game, nekad ćemo ga na YouTube. Jesi još na 430 LP-o? Da. Na 630 LP-o, kako da ne. Ajmo, Brambinjo, ajmo. Ok, jako bitno, ljudi, svaki put kad uđete u game da gledate matchup-ove i da vidite šta želite da radite, kako želite da igrate game. Top lane imamo Nika protiv Jaxa. Na bot lane imamo Malka i Samiru protiv Lulu i Kog'Maw'a. Tako da ovaj game ja ću startovati top side, gledajući ove game'ove. Mislim da sa Malka'evim flashem i brave'ima oko bot lane'a možemo da punishamo dosta Kog'Maw'a i Lulu. Jako su lagani za kill. I ono, posle toga možemo da imamo da prebacimo nešto na top lane ako želimo da probamo pravimo neke play-eve. Niko bi svakako trebalo da ima pravo od levela 1 i da može da radi šta god hoće sa lane-om. Tako da eto, to je neki plan. Što gledam, mi možda čak možemo i da invadamo ako hoćemo. Mogli smo legit da invadamo, ali nema vas. Ajmo ljudi, startamo solo blue buff. I da imamo šta ćemo raditi u ovom. Znači on starta red buff, imamo info na njemu, znamo šta radi, znamo da ima ward ovamo. Možda sam mogao da ostane da ga očistim, ali nema veze. Posle blue buffa, top lane je usran, neće imati prajo. Bot lane već uzo first blood, nice. Malka i Bogić. Ne moram da se lugu flash ovaj ili bilo šta, ali Malkić, Bogić. Zapravo Malka i Samira zvuči kao nevjerojatan kombo zajedno. Ajmo radimo Grompa, posle Grompa ćemo da radimo i Bukićile. I onda ćemo da idemo na bot stranu. Odradit ću red buff i posle red buffa ćemo otići odmah na bot lane. Čak možda i deeper da invadamo Liljanu s obzirom da čistimo isti petting imamo. Aerelia, ja se nadam, uzet će prajo level 2 s obzirom da može da trade malo HP za prajo ako želi. I to je bio pravi call u ovom gameu s obzirom da ima Gravesa. Ajmo. Red buff u invade. Ili bot lane play. Šta se dešava na bot lane? Bot lane opet ubija. Better bot lane wins. Okej, double za ovog brata. I mi idemo da ganjamo Broxu u džung. Malo se Brox osjeća kod double im sad. Pošto mu team run downa. Okej. Če na nas li da radi ovo? Okej, malo sam izin to. Mislim sam će face rush da mi se proka, nije mi se proka uopšte. Ne znam kako. Nijedno mi se nije prokao face rush. Okej, ovo baš bi veliki int od mene. Nijedno nisam uspio da prokam face rush. Ne znam kako.
A sam teo brokom face rush samo s okretom, ali nijedno mi se nije broko. Baš weird. Kad sam bacio Q basic double, a ne. Q basic double sam već bacio bio. Ali bilo baš boosted od mene. Ajmo svi bacite u komentarima jedno boosted za brat. Jer sam brokom face rush samo bi se ošetao. A ovo je bio baš greedy play od mene. Ništa, nastavimo da igramo za bot. Ok, mi bi trebali da možemo daj vam bot ovdje. Ok. Svakako ovo je jako, jako vrt za nas. S obzirom da su oni izgubili ovdje 3 wave-a malte ne. Kormav 11 minijona. Banja. Može plate, ja ću bacim Q ovdje da Samira može da uzme i ovaj wave. Kako je pitanje da li smo trebali da tučemo ovaj wave. Kad bolje razmislim. Dobro, svakako. Not bad, not bad. On čisti ponovo topa ka botu, on mene interrupta. Vidi, opet nisam prokao phase rush. Ne znam da sam umro, nisi nakon. Svako dobro je što sam zaustavio Lulu od toga da zaustavio ovog. Ajme back. Lilia, topside. To. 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 Okej, jebi ga, znali smo da je top strana. Nije trebalo da umra ovaj brat od ovoga. Baš nije trebalo da umra od ovoga. Amuzu i ovaj kamp, jest. Okej, ja sam sada dosta behind. Došao on farmao sve vreme, iako sam ja uzio double kill. Ali, mislim da smo i dalje fine, s obzirom da nam botane mnogo vina. I da ćemo mi lagano se vratimo u game. Ja bi ovdje čak trebalo da mogu da uradim i zmaja ili botanin da panišam. Okej. Okej, ajmo po goleme. Pa onda možemo zmaga. I relice uspore da uzme kill 1-1, to je baš dobro. On čisti ponovo od bota ka topu. On bi trebalo da je ovde. Da, ajmo ga na midu. Okej, znači on je ostavio. Na respawn radi opet top. Okej, ja idem sad u njegovu top stranu džungle. Če daj vam ovog ponovo. Okej. Okej, LeBlanc dolazi, mi bi trebali da pustimo ovo. Okej, 1 za 1, not bad. Okej, brati, 4-1. 4-1, nismo blizu Eclipse, ali smo poprilično jaki. Poprilično jaki! Možemo da uzmemo ovo i odmah da se obeležimo s jednim mrksicama.
Znači ćemo budemo banja jaki. Banja, banja jaki. Banja, banja, banja jaki. Ajmo na red buff. Ja bukvalno u ovom gameu ne gledam top stranu mape uopšte. On opet ide u moju top stranu mape. Ja ću da odradim svoj red. I da idem u njegovu bot stranu mape. Trebamo da osiguramo zmaja uskoro. On radi moj buff trenutno. Okej. Okej. Pažljivo, da ja mogu da uzmem njegov kamp sad. Okej, možemo zmaja. Ovaj game je zapravo ljudi za promjenu markice normalniji i bolji nego što obično igram gameove. U smislu da malo ima više logike šta se dešava u ovom gameu. Okej, ne bi trebalo da preforsamo na botu sad, ja mislim bi samo trebalo da očistim Gungu da od bota ka topu i da onda igramo za Herarda. Nama bi sad najbolje bilo da igramo za Herarda, ako bi mogli. Ajmo. Pravamo da igramo za Herarda, jebeš bot. Imamo full kontrolu sa bota, bukvalno možemo da odradimo što god želimo. Nemojte da dajvate. Ne sviđa mi se ideja uopšte. Je li ova kura mogla da bude na botu? Mislim svakim čast, ali ova kura mogla da bude na botu. On mi je Jax uzo kamp, dobro. Ne trebamo da im damo Herolda da odrade. To je njima power play trenutno. Dobro, mi smo dobili top prio. Mid nam je okej. Čak i ja mogu startam Herolda sad. Sa rotacijom od Maka. Da, vidimo Liljanu obotu. Ne znam šta radi, brate, što je na toj strani mape? Ok, malo trolucka Broxa. Ali dobro, brabo! Realno, jungle nije toliko bitan u ovom gameu. S obzirom da sam Arkice iz Into vrlo game, njegovi lane-ovi mnogo gube. To su bot lane-ovi mnogo gubio. I mid mnogo gubi. Ajmo, back. Back, pa opet kroz bot, imamo Eclipse-u. Back, opet kroz bot, i onda pravamo da izrotiramo ka midu. Ajme! Bam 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 bam. Okej. Stigam. Bravo. Uf, kako mu je dao ovo. Jedan minut. Bacio bih ja ovo da najskrani. Da otvorim ovaj zadnji plate, da mogu da prođem ovdje. Okej, treba se back mod. Neću ja overforsam. Nijemo back.
Ja sam poprilično jak. 5-1 smo, 92 miniona, vratili smo se što se tiče miniona, nismo uopšte toliko behind. A, uzeli smo i Gord od Brita, ovaj kolje mid na max, tako da ovaj game je... Bombona, bato! Bombona! Šta se dešava vamo? Šta kaže chat, da ima šta nam kaže chat, ako dobije, ovaj klip ide 10 eura boost, ali ima strah da mu pljucne, haha, ma kak mi je, kak. Kako je stanje u promu? 0-2 smo trenutno, 0-2, ali ovaj izgleda game obećavajuće. Ovaj game izgleda obećavajuće. Treba bi da igramo oko Samira sve vreme, to nam je uvek the best idea, ali isto tako je Zmaj Apo za koje bi trebali da igramo za 50 sekundi. Tako da bi najbolje bilo Samira što uzela taj pravi da iskoristi i da dođe na bot. Na bot! Ili da umre na top. That's an option as well. Ajmo mi da probamo da hapsimo ovde. Čeka me. Okej. Okej, udaram Vardy ovo isto vreme. Ovo je uzao shutdown. Dovodi nam batiše Mort. Nego mislim da ga sad Mort neće ubiti. Da ne bi gubio. Level 1 mi je ult. Okej. Maokaj! Mjau mjau matori! Mjaukaj bato! Ala peckoj Maokaj brate moj! Šta im načini Maokaj brate? O? Okej, dobar sam. Dobar damage sam uradio. On return Q i ovo... Bubrek sam mu izvadio. Če rad nema, ajde. Idemo, radimo. Okej, to je drugi zmaj za nas. Naravno da mogu kontestaju. Okej, čistimo ka vamo. Koliko nam treba para za kolektor? Još 350 gold. 350. Vidio, cijela džunga mi je gone. Raptori su mi se spawnali. Bruu. Isto gone. Da. Ništa, ću prodnjom ovude. Svakako. Ako sam mire da im še ovde... Što se ovdje dješava? Mogu uzim njegove raptore, to je bilo banja. Evo ga Jax. Šta što nisam tu udario pre njega. Ništa, sad idem na raptore. Raptori golemi pa onda back, eventualno možemo da siguramo krabu. To je bilo banja. Sa 1800 golda i malo kajem na top strani, mislim da ćemo dropovati to. Treba se backamo. A, trolova niko bate za sve pare. Ajmo golemi back. Golemi! Če golemo da najebemo. Startao i back, a možda bi i ostao. Da, ostaću. Smijemo da li će ovdje da se pojavi. Neće, sad sigurno se pojavi. Uzmemo wave. I moj tim bi mogao se back od ovdje. Da izšavam još jedan wave. Koliko loša ideja. Koliko loša ideja da tri mena i top. Dok imamo jednog lika mrtvog. Koliko loša ideja. Intaju. Dobro, ajmo po kolektora. Uz kolektora imamo za još jedan magic resist. Mjau mjau resist. Sorry, ja bi trebalo da idem na mav ovaj game. Kad bolje razmislim. Mav mi je toliko dobar item. Toliko dobar item, toliko dobar item. Borba Titana.
Dublin protiv Broxe, ko će da iznese na kraju svoj tim, iako sam ja imao winning lane-ove. Malo bacaju game. Markice bacaju, brace, drži, 6-0. Trudi se da iznese. A vidjet ćemo još. Okej, on se backa, minut od ovoga, ja ga imam. Okej, treba tići na njihov red buff. A ne mogu sam, s obzirom da čak su ovde. Okej. Uzeli smo red. Če ovo da hapsi nekog. Kako ga to uhvatio. Mislim da ni sam nije sasno kako ga to uhvatio. Jel ga ovaj najeb? Nije. Ajmo barano. Ajmo run baba. Molim ti idi na wave. Nemoj bez wave-a da radiš. Okej, ja ne pravim toliko damage-a što je banja. Okej, ja mislim da ne možemo ovo. Moram da trnamo. Mi nismo uopšte uzeli naš... Okej, otvori mid. Koji full focus bacamo, ljudi? Koja je razlika zapravo kad igram full focus i samo ono da igram za game, da bi probali da iznesemo game, da dobijemo game, i koja je razlika kad sam onako za jebancije, interakcije i ostalo, ali pazite, ovo je prvi put da sam uzeo da snimim ovako nešto i uvek sam želeo da započnem i ovo je jedan od mnogih game-ova koje sam igrao i proti Brox i proti dobrih džanglera na EOS-u. Zašto ne bi uzeli da snijemo takve stvari, takav content? Znam da vi volite da gledate ovo zapravo najviše, tako da... Treba nam mav, to je sigurno. Idemo se backamo sa ovim kampom. Ne mogu baš da ostanem skroz za mav. Sorry, 300 golda. Pa mogu, šta znam, mogu. Mislio sam da je više zapravo, mislio sam da će mi biti oko 700 golda. I još moram da naučim tačno goldove, koliko šta košta u novoj sezoni. Su izmenili sve iteme. Ne usetim da li je map ranije bio skuplji, da li je više para trebalo za map. Čujem, moramo da se pazimo da oni ne flipaju ovo, sam da ranim i kormava i lulu, rade ga jako brzo. Sad ćemo bi pink ako ih vidimo negde uopšte. Čak bi prodao ovo za 2 pink, ali nemam mogu čekam, 15 go, sekundi mnogo je po. Njen pink je okej za sad. Okej, Samir Amira, izintrovao na maks. Ja sam jednak, oni će možda provati da otvorem mid ili neće. Oće neće. Oće neće, brbo. Okej, prilazimo. Ja šotam, baš šotam. Okej, ovo je ubio ovog. Ja mogu da idem ovako agresivno, jer ako navatam ovde kogmava, on ga najebo. To Q što ga nije dovatilo je baš bilo ono ruko ma ruko. Ok, flashao se Kogmo. I Exhaust je bacio.
Ja baš mogu heavy da igram i ham da igram ovaj game. Baš sam na filon i baš sam jak. Veja. Okej. Kao što rekao, baš sam jak. Pogrešno nije mi previše magic damage-a. Iako me na bodu, brate, mnogo im treba damage-a da bi me ubili. Pogledaj kad uzem sljedeći item, mislim da ću postati unkillable. Okej, bravo, ja mogu da otvorim top. Koliko je jak Graves zapravo, ljudi, to je nevjerovatno. Ako postanete ahead na Gravesu, znači prejaki ste. Okej, probaj da uzme 1000 golda na meni. Ali mu se nije dobro završilo, brabo. Nemam smite-ove, tako da ne bi radio barona. Evo vano, dok god nemam smite, nije uopšte ni 50-50. Ovo i dva pinka, idemo u akcijanje, brabo! Kažem, vraćamo ga ljudi sa 0-2, vraćamo ga na 3-2, ja sam rekao, nema zajebancije i zajebavavancije. 7-0 Brox, 8-1 Dublin. Borba Titana. Borba Titana. U Diamond, to je Slow Master game-u. Easy, my man. Koliko sam tanky zapravo, to je nevjerojatno. Ajde se ishilamo. Uf, koji hit. Imam uskoro ult. Nema ult. Imam flash. Da se ishilamo od ovoga. Ćemo da odemo agresivno. Da ga juzo. Kog'mor damage. Nisam smela da idem na Kog'mor. Kako mi ga juzo, brate moj? Baš nisam siguran kako ga juzo. Još su dobili 1000 golda za mene. Oh my god, Brox is a fucking faker. Ne znam kako ga juzao, iskreno. I dalje bez smrti, brate, ja sam upravo umro po drugi put. Ovo im je baš bilo bitno, jer ovo je nama bio četvrti zmaj, ljudi. Mirno i savržno. Mislim da sam trebalo se flashom u Kog'mava instant. Mislim da smo trebali da bukvalno ignorišemo zmaja. Kad sam krenuo da tučem zmaja, mislim da smo trebali samo da ga pustimo i da se instant flashom u njih. Čak možda da se instant flashom u lugu ne bi bila loša ideja. Ali Kog'mav damage, brabo, hohoho. Dobro, uskoro sam na Bloodthirsteru, prosim Bloodthirstera, zadnji item i mogu da mi bude šta? Šta bi mogu da mi bude zadnji item? Recommended, kaže Black River, ili čak Dean Grievous Wound. Ne znam za Grievous Wound koliko mi je potreban. Grievous Wound mi ne zvuči toliko potrebno. Oni, by the way, nas outscalaju, tako da mi ne bi trebali baš da sigramo toliko. Nama Niku u 31 kilo i učestvovao u 3 kilo. LOL. Niko na aparatima, ni u najavi lig da igra ovaj game. Možda QSS. Dao bi mi dodatan magic resist, dao bi mi taj dodatan movement speed. Treba će mi svakako, fokusom Kog'mava da QSS-om double od rulu.
Eventualno QSS možete njet, clean ili stun. Nije lošo, nije lošo svakako. Imamo flash, imamo flash na ovome. Mjaukaju. Mjau, mjau. Bobane. Botlane opet mrtav. 1-5 je lik. 1-5-2 u gameu gdje mi imamo 32 kill. Ćao. Bilo je, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Brate moj, ali sam ga one shoto. Okej, okay, trebam mu pomoć, ja idem sa donje strane. Oh, ja sam akvist. Oh my god! Samira, mira, waka, waka, koliko je iskračao ovo lik sad upravo. A mi, brate, mi stvarno gubimo game. Dobro, dobro, i brok se umreš, kako dobro igra ovaj game lik. Dobro, nije za džabe, brate, on bio team lik, vidu li sad ovamo. U CLG, nije za džabe. Nije za džabe. Hoćemo, Samira, mira, uff. Mnogo je htjela, bato. Mnogo je htjela. O, evo je Niko, evo ga naš šampion, bato. Niko, you don't win any side, group with your team, Niko. Niko, druže, 35 kilova, učestvovao si u 3, ono, ni minione nemaš čak. Znači, sedi na side, ima 200 miniona, brate, inta za sve pare, lik. Ajde se grubiše sa nama, valjda ćemo nešto da uradimo. U pičku lepu materinu. Zar nije bio Brox u Fanatiku? Jeste, iz Fanatika je otišao u NALCS da igra za Team Liquid, a sada je upravo iz Team Liquida prodat u CLG. Tako će biti u CLG u sljedeći split. Spirit Wizard je jedan na rip magic damage. Pa, razmišljao sam se, ali svakako ima i dosta damage-a. Kog'Maw, Jax, true damage od Liljane. Mislim da bi mi najbolje bilo da imam QSS. Zbog CC-a. Liljani mogu da QSS-ujem ult, to je jako ono, big one. Okej. Samira, mira, waka, waka, topa Baron, ajmo, pec. Čuju 800 crit debato koji izvrnem sa ovim basicom, ovo jebem u kevu. Znači jebem u kevu. Ajmo. Ajmo brabinjo, brabovu. Ovo će biti 50-50 by the way. Ja ne bi to radio. Neće biti 50-50. Evo GG upravo. Imamo top wave. Samira, mira, waka, waka, Samira je iznala iskreno, onaj fight jedan klatč što nije geknula. Mislim ono, bio je dobar game, bio je dobar game. Zanimljiv iskreno. Ja sam run down ovo kao debil level 1. Jako je bilo kritično ono što sam uradio level 1. Ali dobro, babo, zabavili smo se iskreno. Na kraju jungle sasvim nebitan u ovom gameu, kao i u većini gameova. Jesam ja igrao dobro, sve je to super. Jeste njihov jungle igrao dobro, sve je to super. Ali na kraju se šta odlučuje sa time koji ima bolje lane-ove, ali ja nikad u životu ne bi bio nafidovan, pa ni najmanje ovoliko, da oni nisu hard intali, bato.
G fucking G! G fucking G in the chat, a to bi bilo to ljudi za ovaj klip, ako vam se svidjelo da kačemo ovakve klipove kad igram protiv nekih LCS ili LCS junglera, obavezno bacite like, subscribe-ite se, postanete do emera i mi se gledamo u sljedećem videu. Peace!